ocjenom izabrano rukovodstvo fudbalskog kluba Partizan, gospodin Rasim Ljajić, predsjednik fudbalskog kluba Partizan, gospodin Danko Lazović, generalni direktor fudbalskog kluba Partizan, gospođa Milka Forcan, potpredsjednica za poslovnu politiku i gospodin Predrag Mijatović, potpredsjednik za sportska pitanja. Hvala. Da vas pozdravim i zahvalim što ste danas na ovoj konferenciji za štampu. Za nas vrlo značajno i za Partizan također. Dozvolite mi samo par tehničkih detalja koji su vama važni da vas informišem šta se dešavalo i kakvi su rezultati sednice Skupštine fudbalskog kluba Partizan. Manje više u javnosti i u medijima je već bilo reči o tome ko će biti izabran u upravnom odboru fudbalskog kluba Partizan. Mi smo se odlučili da ostane upravni odbor sa minimalno 5 članova, a to su ljudi koji su i do sada vodili radnu grupu, odnosno privremeni organ u fudbalskom klubu, ali već od sutra krećemo sa razgovorima, pre svega sa privrednicima, sportskim radnicima, bivšim fudbalerima, oko kooptiranja u ovaj novi sastav upravnog odbora. Nama je važno da ojačamo upravni odbor sa novim, svežim kadrovima i ljudima, sa novom energijom, koji će moći da pomognu pre svega u finansijskoj, organizacionoj i kadrovskoj konsolidaciji kluba. Već imamo nekoliko ljudi sa kojima smo i obavili razgovore, ali ostalo je da nakon okončanja ove skupštine te razgovore i finalizujemo. Što se tiče nadzornog odbora, izabrali smo 5 ljudi u novi nadzorni odbor. Mogu da vam pročitam imena: Ivan Simić, advokat, Ivan Đoković, Goran Josipović, Aleksandar Gavrić i Mile Jovičić. Verovatno Mileta Jovičića partizanovci znaju, radi se o starom fudbalskom radniku koji je već u više navrata bio u rukovodstvu i upravi fudbalskog kluba Novi Pazar. Na sednici Skupštine smo podneli izveštaj o radu privremenog organa. Vrlo kratko, najkraće moguće, također ste upoznati sa mnogim detaljima onoga što smo zatekli u klubu, ali i onoga čime smo se bavili. Dakle, zatekli smo klub sa približno 60 miliona evra duga. Danas je taj dug 47 miliona evra. Smanjili smo platni fond sa 1.300.000 na 1.000.000 evra u bruto iznosu. Kad to kažem, mislim i na sportski sektor i na radnu zajednicu. Također smanjili smo broj radnika u radnoj zajednici sa 164 na 123 i tu ima prostora za dodatnu racionalizaciju, jer moramo da maksimalno smanjujemo troškove svuda tamo gde je to moguće, jer drugačije klub ne bi mogao da opstane. Također smanjen je broj trenera u omladinskoj školi sa 62 na 45 i po tom osnovu su napravljene također značajne uštede. Istovremeno, u klub je od 22. oktobra, praktično kad smo došli, 21. je bila ta skupština, do 31. maja u klub je ušlo 15.464.072 evra. Najvećim delom tu se radi o direktnoj pomoći države i glavnih sponzora kluba. Ovdje bi spomenuo one najveće, dakle Telekom, Ziđin, Maxbet i Soker kao glavni sponzori kluba i sada i ti ugovori važe najmanje još 2 godine. Ostaje kao glavni cilj stabilizacije kluba, finansijska i svaka druga. Ostaje kao cilj da jačamo i oporavljamo našu infrastrukturu. Ostaje kao cilj omladinska škola kao temelj razvoja ovog kluba i ostaje kao cilj
da se borimo za trofeje. Ma u kakvom stanju Partizan da bude, nikad nećemo pristati da se zadovoljimo sa drugim, trećim, ne znam kojim mestom. Naprosto, Partizan mora da bude klub koji se bori za trofeje. U protivnom, u pitanju je i reputacija tog kluba, u pitanju je i tradicija koju smo nasledili. Naravno da neće biti lako, da smo mi apsolutno svesni svega toga, ali moramo da postavimo tako visoke ciljeve da bi mogli da tim ciljevima težimo i da činimo napore svakodnevno da bi i ostvarili. Još jednom hvala na prisustvu današnjoj konferenciji za štampu, a sada dajem reč potpredsedniku za sportska pitanja Peđi Mijatoviću. Hvala predsjedniče. Pa evo, vrlo kratko, mi se već poznajemo. Mi smo do danas imali tu etiketu, ajde tako da kažem, privremenog odbora, mada smo radili kao da smo izabrani za stalno. Danas se to zvanično i dogodilo. Međutim, znamo se, puno puta smo dobro pričali, komunicirali, znate našu problematiku, evo, predsjednik je sada izneo sve što vas zanima, nije to ništa novo. Međutim, šta je novo? To je da mi od danas krećemo stvarno sa onako zvaničnim funkcijama u fudbalskom klubu Partizan i to je naravno još jedna obaveza prema svima, da jednostavno damo sve od sebe da u našim segmentima, ja konkretno zajedno sa Dankom Lazovićem u tom sportskom sektoru, koji je nekako, čini mi se, i ne bih rekao najvažniji, daleko od toga, jer su svi segmenti u jednom fudbalskom klubu jako bitni, ali onako najgledaniji. Tu smo nekako u izlogu, pa nas kroz to ljudi i gledaju, cene i nekako ocenjuju da li radimo dobro, ne radimo dobro. Mi ćemo dati sve od sebe da nastavimo sa nekom našom filozofijom, nekom našom strategijom. Naravno, taj posao nije ni malo lak, moram da kažem nije ni malo brz, ali bez odmora i samo napred, jer mislimo da smo kadri sa našim iskustvom i sa svim onima što smo do sada uradili, da krenemo tim novim putem i da postavimo Partizan tamo gde mu je mesto. Naravno, ja ne mogu da tražim sada, moram da tražim, izvinjavam se, malo strpljenja, malo te pozitivne energije, malo više i da jednostavno svi zajedno krenemo tim nekim novim putem koji je svakako obavezujući, jer fudbal je sport koji je najpopularniji i Partizan kao veliki klub zahteva od nas, kako je predsjednik rekao, da nikada ne možemo biti zadovoljni ni sa jednim drugim rezultatom osim prvim mestom i to će biti naš model funkcionisanja. Znači, uraditi sve da fudbalski klub Partizan startuje sezonu sa najvećim mogućim ambicijama, to je uvijek naravno da osvajamo titule. Kao što znate, u fudbalu je to ponekad teško, ponekad možda i nije moguće, međutim, to je naš cilj i nećemo se smiriti dok Partizan ne vrati primat koji mu negde istorijski i pripada. Ne bih više pričao na tu temu, evo daćemo reč našoj potpredsednici za sva poslovna pitanja, jeli? Dobar dan svima, poštovani predstavnici medija. Ja ću samo u nekoliko reči spomenuti šta podrazumeva funkcija podpredsednika za poslovnu politiku, s obzirom da u prethodnom sazivu ovakva funkcija nije postojala. S obzirom na kompleksnost situacije u kojoj se nalazi fudbalski klub Partizan, ne samo finansijske, već i pored sportskog dela brojni su drugi problemi u klubu vezani i za infrastrukturu, i za pravna pitanja, i za ekonomska i tako dalje. Shvatili smo da je neophodno da se, znači, paralelno sa sportskim delom neko intenzivno bavi svim drugim aspektima, znači ekonomsko, finansijsko, pravno, marketinško poslovanje kluba i to će, da kažem, u najvećoj meri biti zapravo u mojoj nadležnosti. Cilj nam je da naravno poboljšamo finansijsko stanje, da razgovaramo sa velikim brojem novih partnera, mogućih sponzora, da organizujemo biznis klub, da proširimo sponzorski pool, tako da poboljšamo saradnju sa medijima koja možda nije bila uvek idealna.
Tako da brojna su, da kažem, složena pitanja pred nama, a naravno u sinergiji sa sportskim sektorom cilj je da slavno ime Partizana ponovo dobije svoj sjaj i da rezultatima, pre svega na terenu, ali uopšte i u društvu, vratimo ono što zaslužuje Partizan kao fudbalski klub. Partizan nije samo fudbalski klub, Partizan nije samo posao, to je jedna emocija, to je strast, to je simbol borbe i tako dalje, tako da sve to, da kažem, imamo u vidu kada definišemo naše poslovne aktivnosti i svesni smo težine zadatka. I, kao što znate, nije trenutno sjajna situacija u klubu, pre svega u finansijskom smislu, ali i u organizacionom, tako da ćemo u narednom periodu raditi na poboljšanju svih ovih aspekata, kao i na poboljšanju, da kažem, i kadrovske strukture, i već smo dosta toga započeli, ali sada u punom kapacitetu sa novim mandatom koji je 5 godina možemo u potpunosti, da kažem, da se uhvatimo u koštac sa ovim problemima. Verujem da ćemo imati vašu podršku, moram da kažem da nekad malo i ne osjećamo da imamo podršku, ali evo, trudit ćemo se da intenziviramo saradnju i sa vama i da u narednom periodu to bude na višem nivou nego što je bilo do sad. Hvala vam. Hvala, Milka. Pre nego što Danko uzme reč, ostao sam vam dužan 2 stvari. Da dobijete, ako niste već dobili, spisak delegata Skupštine. Skupštini je prisustvovalo 41 delegata, 40 delegata i uključio se elektronski, odnosno glasao je Gordan Petrić, dakle manje više, zapravo ne manje više, nego svi članovi Skupštine su glasali. Od tog broja 37 je glasalo za, 37 je glasalo za novi saziv upravnog odbora. Članovi navijača koji su deo ove Skupštine su bili uzdržani i to su objasnili činjenicom zapravo da nikada nisu glasali za rukovodstvo, da oni podržavali su i kada smo ovde dolazili, podržavaju i sada ono što radimo, da će pratiti naš rad i na osnovu toga će se opredeljivati, ali dok god radimo na način koji smo radili, imat ćemo njihovu podršku. Tako da ne ostane nikakva dilema da ne čujete ovo ili ono, dakle ovo je istina i na kraju krajeva možete da kontaktirate navijače i oni će vam ovo reći. Danko Lazović, generalni direktor kluba. Pre svega da vas pozdravim sve. Ono što ja želim da kažem, veliku stvar smo uradili za ovih 6-7 meseci, ponašali smo se domaćinski i rezultat svega toga je da danas, posle 6,5 meseci ili 7, Partizan ima manji dug, on danas iznosi 47 miliona. Ono što sam dužan da kažem, dok god bude ovaj sastav, on će se ponašati domaćinski, onako kako zaslužuje fudbalski klub Partizan. Jedna jako važna stvar za omladinsku školu i našu akademiju, urađen je projekat naše akademije, koje ćemo probati u najkraćem mogućem roku da probamo da ostvarimo taj projekat, jer to je krucijalno za opstanak Partizana. Mi ćemo se okrenuti ka sopstvenom proizvodu, jer mislim da Partizan zaslužuje da vrati svoju akademiju tamo gde je nekada bila. Uspeli smo i tu za ovih 7 meseci da neke naše talentovane igrače promovišemo i ići ćemo u tom pravcu i nadalje. Očekuje nas veliki posao, mi već posle ove konferencije počinjemo da radimo, prelazni rok u Partizanu nikad nemate vremena, mi smo svi svesni toga, tako da očekuje nas veliki posao. Izvolite. Zoran Ivković, portal Telegraf. Za gospodina Ljajića, pomenuli ste da je situacija u klubu još uvek teška, da ide ka stabilizaciji. Koji su to kratkoročni neki ciljevi u tom pogledu? To je prvo pitanje, zbog kolega da ne dužim.
za gospodina Mijatovića i gospodina Danka Lazovića, s obzirom da zastupaju sportski sektor, da li će biti imenovan sportski direktor ili je ta funkcija ukinuta i status trenera Blagojevića, Srđana Blagojevića. Hvala vam puno. Evo, vrlo kratko. Dakle, mi finansijsku situaciju možemo da stabilizujemo samo na dva načina, ili da povećamo prihode ili da smanjujemo rashode. Mi ovde moramo da radimo jedno i drugo. I zato krećemo odmah od sutra sa razgovorima sa budućim članovima novog upravnog odbora, posebno iz ovog sektora privrede. Sa mnogima smo razgovarali i pravo da vam kažem, svi su očekivali ovu skupštinu, jer kao što je Peđa rekao, bili smo u nekom privremenom statusu, nisu znali ljudi da li ćemo ostati, nećemo ostati, i zato smo hteli da formalizujemo ovaj saziv upravnog odbora, da bi sa punim legitimitetom i kapacitetom mogli da uključimo i kooptiramo nove članove upravnog odbora iz reda privrednika. I druga ova stvar, moramo da smanjujemo troškove, nije nimalo to popularno, moramo da smanjujemo broj ljudi koji radi u klubu, svuda tamo gde je to moguće, da se ne oštetimo, naravno i vodeći računa i o socijalnom ovom aspektu. I treća stvar, da smanjujemo materijalne troškove gde je gotovo takođe moguće. Imali smo situaciju da 127.000 evra godišnje se troši za gorivo, ove godine to neće dostići ni 40.000 evra. Navodim samo jedan mali segment, a tako je u svim drugim aspektima, uključujući nabavku đubriva, trave, materijala koji je potreban za održavanje terena. Štedit ćemo tamo gde god to bude moguće i svaki dinar nam je važan, ne samo što ćemo postati stabilniji sa tim dinarom, nego zato što hoćemo da pošaljemo poruku svima da je to jedini način da se klub stabilizuje. Evo, ja ću da odgovorim na pitanje što se sportskog sektora tiče. Evo, prvo pitanje je bilo da li će biti imenovan sportski direktor, ako se ne varam. Tako. Mi u ovom trenutku, iskreno vam kažem, ne razmišljamo o toj funkciji, jer mislim da je još rano da baš prvog dana ili drugog dana našeg zvaničnog ulaska u klub, kao oficijalno, da tako kažem, imenom sportskog direktora, mada znamo da je ta funkcija jako bitna u nekoj bližoj ili malo daljoj, rekao bih, perspektivi. Sa tim funkcijama ne treba žuriti jer ne želimo da napravimo bilo kakvu grešku, kao prvo. Drugo, mislim da naše iskustvo, moje konkretno i Dankovo, u ovom trenutku i zbog situacije finansijske u našem klubu, možemo da funkcionišemo bez te funkcije, do nekog izvesnog perioda, jer nam ta funkcija verovatno bi nam napravila neki dodatni trošak, a kako ste i sami shvatili iz izlaganja, predsednikovog izlaganja, da mi moramo bukvalno da štedimo na svakom koraku. Tako da za sada sportski direktor neće biti imenovan. Što se tiče drugog pitanja našeg trenera Srđana Blagojevića, konkretno ste pitali kako je njegov status. Ja moram da kažem da je Srđan Blagojević u trenutku kad je nama bilo najpotrebnije, kad je naš trener Savo Milošević podneo ostavku, rekao bih jedini imao snage i prihvatio sve naše uslove da bude naš trener. I to ja lično i Danko i svi mi ovde prisutni nikada mu nećemo zaboraviti. Prihvatio je uslove koji smo mu maltene rekli bez ikakvog pogovora. Prihvatio je na trajanje ugovora, što je potpuno neobično kad je trenerski poziv u pitanju, da bude tu dok mi budemo imali epitet privremenog odbora, i to su stvari koje su fenomenalne i to govori koliko on u stvari, pored toga što je strašno dobar trener, mnogo dobar čovek i osjeća situaciju u kojoj se fudbalski klub Partizan nalazi. On je dalje naš trener, to moram da saopštim zvanično. Mi smo naravno sada posle ove skupštine imamo plan da razgovaramo sa svim strukturama, sportskim strukturama u našem klubu, sa trenerima, sa pomoćnicima, sa igračima kojima ističu ugovori, jer smo nekako shvatili da to ne treba da radimo pre nego što dobijemo epitet neko ko će 5 narednih godina da bude u klubu i da vodi sportski projekat, u ovom slučaju mom i Dankom, ili tako. Tako da ćemo, evo, danas, u stvari, od sutra praktično, razgovarati sa svima njima,
objasniti im apsolutnu situaciju, trenutnu situaciju u klubu, kako ekonomsku, tako infrastrukturnu i svu ostalu, i onda ćemo donositi odluke shodno tim razgovorima, naravno. Ja sad ne mogu da vam kažem konkretno šta će i oni na krajnjoj liniji odlučiti, ali što se nas konkretno tiče i nas koji rukovodimo sportskim projektom, imamo ideju da svima izložimo sve ono što je u ovom trenutku najbitnije i da zajednički donosimo odluke kako i na koji način dalje. Izvolite. Vidi, nisam i sumnjao da. Ako je, evo za Danka, pošto ako je predsjednik već napomenuo da se očekuju uštede i da se u tom trendu dalje nastavi, da li će izazov sportskog sektora biti jednako težak kao i minulim mesecima? To se kosi sa nekim možda rezultatskim planom, ako se slažete. Situacija je jako složena u Partizanu i mi smo svesni bili onog dana kada smo došli u klub. Danas je, da tako kažem, malo stabilnije, ali naravno da je najveći izazov da u stabilizaciji napraviš i tim. A na početku sam rekao da ćemo mi sve, da ćemo se ponašati domaćinski. Ja mislim da je mnogo važnije da se napravi i izgradi ta akademija od bilo kog rizika ulaganja u neka potencijalna pojačanja. Mi imamo jedan veliki posao sada, imamo 12 igrača kojima ističu ugovori. Mi od danas sa svima njima treba da obavimo razgovore. Imamo razgovor sa šefom stručnog štaba. Veliki posao je pred nama i naravno slažem se i sa svim tim treba napraviti tim. Ja sam čovek koji ne voli da rizikuje, pogotovo kad je ovaj klub u pitanju. Nisam neko ko će zbog potencijalnih nekih rezultata dovesti klub i vratiti na 60 miliona duga. Mislim da trebamo da budemo toga svesni. Ja lično zagovaram domaćinsko poslovanje i ja, dok god budem u Partizanu, tako ću se ponašati. Tako da moramo naći pre svega načine kako ćemo to da uradimo sa malim resursima, a da Partizan bude bolje. Tako da mnogo je težak posao pred nama, a što se mene lično tiče, ja nisam spreman ni na kakav rizik i da vratim Partizana 60 miliona duga. Meni je mnogo bitnije da ovaj klub bude stabilan. Ovaj projekat izgradnje internata košta oko 2,5 miliona evra. I mi ćemo od sljedećeg meseca pokrenuti jednu veliku kampanju gde ćemo otvoriti i poseban žiro račun, gde će svako moći da, ako donira sredstva, ostvari uvid gde su ta sredstva utrošena, kako teku radovi na izgradnji tog kampa, jer ovo je naša fabrika. Mi drugu fabriku nemamo. Nama država sada pomaže, mi opstajemo zahvaljujući sponzorima i pomoći koje daje država. Nama treba država da pomogne u buduće da ovu fabriku dovedemo do kraja. Da onda proizvodimo igrače i da na osnovu toga klub bude samo održiv. Sve drugo, plašim se da će kratkog daha. Prema tome, ključna stvar, temelj jeste omladinska škola. Ključna stvar za omladinsku školu jeste stvaranje uslova za tu decu, za njihovo treniranje, za njihovo školovanje, za njihovu socijalizaciju. Mi moramo da vodimo računa o toj deci kao o svojoj deci i tako će se u Partizanu ponašati dok je ova uprava. Poštovanje, Dimitrije Nišović, Meridian Sport. Pitanje za gospodina Lazovića. Pričalo se u prethodnim nedeljama o potencijalnim povratnicima u klub, bivšim igračima koji su ostavili dublji trag, pa koliko je napredao čitav ta proces, da li ste razgovarali sa nekim igračima i koje su novosti po tom pitanju? Hvala puno. Svima njima sam obavio razgovore. Da li postoji dobra volja? Svi su čekali ovaj dan da vide da li ćemo... Ja bih
ako lično mene pitate, ja bih volio sve njih da vidim u Partizanu, jer bi dali Partizanu jedan osjećaj pripadnosti. Postoje tu mnogo razloga, da li će doći, neki su pod ugovorom, nekima se ne sviđa situacija u srpskom fudbalu, tako da to je najveći izazov, a što se nas lično tiče, ja sam sa svima obavio razgovor i rekao svakome da je više nego dobrodošao u svoj klub. Tako da ja lično bih volio sve njih da vidim u Partizanu. Da li će doći, dajte nam malo vremena, od danas ćemo početi konkretnije da pričamo sa njima. Svaki dolazak od tih igrača bi doneo Partizanu nešto što njemu nedostaje danas. Hvala vam, recite mi, da li je to onih 5 imena koji su već bili poznati u javnosti ili ima možda još nekih igrača o kojima do sada niste govorili? Pa sad ne znam, ja ne znam koje su imena bilo u javnosti, ali pretpostavljam ja sam sa svima njima pričao, kad pričamo Nastasić, Darko Brašanac, Stevan Jovetić, Adam Ljajić i ima ih Raća Petrović, sa svima sam obavio razgovor. Hvala vam puno. To je to. Slobodno pitajte, ljudi, slobodno pitajte, pošto posle šaljete poruke i pitate nas onako ekstra. Slobodno pitajte, ali stvarno, slobodno pitajte. Mi danas počinjemo slobodno, opušteno, ali znaš, da se baš nešto, vidim da ste svi nešto u grču, slobodno, sad smo mi tu 5 godina, prima se družimo, dosadimo jedni drugima. Slobodno. Evo, ako može slobodno, dobar dan, Emir Selmani, Maxbet Sport. Pomenuli ste titulu kao neki prioritet, titule dugo nema, pa eto, šta ste stavili sebi kao neki vremenski okvir da ta titula konačno se vrati u Humskom? Dobro, evo ovako, pre nego što odgovorim konkretno na to pitanje, dodao bih samo još jednu stvar vezano za taj neki fudbalski, naš strateški put. Mi ćemo ga nekako podeliti na 2 ozbiljno strateška, važne stvari. To je taj omladinski sektor, to jest Teleoptik, to jest naša akademija i taj, ajde da kažem, prvi tim koji je naše ogledalo i to ono što ljudi prvo vide. Mi ćemo kasnije interno napraviti pravu simbiozu te 2 stvari, jer ste videli da u ovih proteklih 6 meseci insistiramo na mladosti, na našoj deci, možda nekima i pre vremena smo dali tu mogućnost, međutim u kakvom pravcu ide današnji fudbal i to ste imali prilike da vidite na ovom poslednjem finalu, pa tu nema nikakve razlike. Možda u moje vreme kad sam ja igrao 18-19 godina bio, baš si mlad, nisi ti još, međutim kad se u inostranstvu išao sa 28 godina, sada je to potpuno normalno. I insistirat ćemo na tome i da možda naša situacija finansijska i nije takva kakva jeste, mi bismo insistirali na tome, zato što je to jedini pravi put, jer kako je Rasim rekao, to je naš izvor prihoda. Znači da napravimo, stvorimo igrače, jednog dana prodamo i da on nastaje svoj put. Kogod od njih ostane ovde više od 3 godine, znači mi nešto nismo dobro uradili, tako? To je moje mišljenje. Prema tome, na tome ćemo insistirati. Što se tiče konkretno, šta je bilo konkretno? Šalim se. Ambicija uvijek postoji, mislim, ako iko ambiciozan od svih nas, onda sam to negde ja, mada smo svi ambiciozni, neću sad da izdvajam sebe od ostalih, daleko od toga, ali to je ono osnovno što Partizanu hvali i što veliki klubi moraju da imaju. Kakav god da je situacija, kakav god da je ekonomska situacija, ambicija mora da postoji, međutim mora da postoji ta racionalnost i da shvatimo u kakvoj smo situaciji trenutno, jeli? Naš put mora da bude evropski put. Partizan mora da bude učesnik evropskih takmičenja. Možda smo sada u ovom trenutku daleko od Lige šampiona, možda smo daleko od Evropa lige, ali Conference lige je možda nešto što nama u ovom trenutku pripada i mi ćemo ići u tom pravcu. Ako se slučajno dogodi da to bude Evropa liga, to bi bilo fenomenalno. Jednog dana će biti Liga šampiona. Da bi dobili mogućnost da igramo Ligu šampiona, moramo uzeti primat u domaćem prvenstvu i to je isto naša velika obaveza. Iako smo svesni da je možda ovih poslednjih godina, naš rival u nekakvoj blagoj prednosti, međutim u fudbalu se nikada ne zna. Evo, na poslednjem finalu Lige šampiona, evo, ja sam lično bio tamo i pretpostavljam, nikad nisam mogao da zamislim da će jedan italijanski klub primiti 5 golova u finalu, pa se to dogodilo.
I uvijek smo imali ono, možda da daju nekih 2-1, možda će to Italijani da povrate, međutim to se nije dogodilo. Tako da mi moramo da budemo ambiciozni, to je naš put, to je naš pravac, to znaju naši igrači. Mi tek sada sa svim našim igračima možemo da pričamo o tim stvarima, jer do sad su i oni negde nas shvatali kao nekakve ljude koji su tu, a možda neće biti. Međutim, sad su shvatili da ćemo mi biti narednih 5 godina tu, tako da je naša konverzacija sa njima potpuno sada drugačija nego što je bilo do sada. Bit ćemo mnogo bliži njima, kako Danko, tako i ja. I gomilo nekih stvari koje ćete vi u nekoj bližoj budućnosti videti u krajnjoj liniji kroz naše intervjue, kroz naše izlaganje. Hvala. To. Hvala. Hvala svima.